Malo pre smo u razgovoru sa Marijanom Živkovićem pomenuli tebe, Batu, Makija, dakle, futbolere koji su odavde otišli i napravili karijeru. I sad se stvara neki trenutak koji je jako bitan za sve nas. Prvo, evo tebe tu, što je jako bitno. Marijan se vratio, ja sećam kad ste vas dvojica odlazili u Zvezdu i nekako me te emocije drže još uvek i možda mi daju snagu. Drago mi je što si ovde i ja se nadam da te Radnički neće zaboraviti. Ja sam siguran da ti Radnički nisi zaboravio. Pa evo, ovim gestom, znači, pozvali su me da prisustvujem ovom, kako, oni nazvali, kako su ga oni nazvali, koktelu. Zaista sam zahvalan njima da me nisu zaboravili, ipak dugo godina sam igrao u Radničkom, Radnički mi je omogućio da dodem u jedan veliki klub kao što je Crvena Zvezda, tako da uvek kada na bilo koji način mogu da pomognem Radničkom, ja sam tu. Zaista je veoma teško u današnjem vremenu, vidjeti sami u kakvom vremenu živimo, i da je veoma teško da se održi jedan klub. Recimo, ja imam dobri prijatelj u Leskovcu i sećam se u ono moje vreme kad smo igrali, i vi se sećate isto, da, kad smo igrali Radnički protiv Dubočice, taj je klub nestao, a vidite, Radnički Pirot i dalje je ostao na nogama zahvaljujući vama, medijima, zahvaljujući ljudi iz grada. Znači, to je jedan veliki uspeh uopšte da funkcioniš jedan klub. I to je jedan od razloga zašto sam ja došao ovde, da kažem, ako na bilo koji način ja mogu da pomognem Radničku. E sad, ti si prošao svet, video mnogo toga. Ušli smo neko krizno vreme kada, recimo, gube status mnogi poznati klubovi. Kako sačuvati Radničku? Pa veoma je, kao što sam malo preko, veoma je teško održati jedan klub. Vidite, i jedan gigantski klub kao Crvena Zvezda, da je u velikim problemima. Ja mislim da pomoć, odnosno da bi se održao fudbal i sport u Srbiji, veoma je potrebno promeniti sistem, odnosno ja mislim da tu država treba da napravi neki plan, da napravi neki način... Pa je konačno zakon o sportu. Zakon o sportu, način finansiranja, jer kako, recimo, kako da recimo... grad kao grad ne daje Radničkom, kako bi funkcionisao klub? Da nije opštine, ne bi bilo sporta, ne samo fudbala. Da nije sporta, da nije opštine, ja mislim da ne bi funkcionisao sport ne samo u Pirotu, u mnogim gradovima. Kažem to, mnogi gradovi su pustili niz vodu, tako, ako mogu da kažem, mnoge klubove. Evo, Radnički Pirot nije, pogledajte ovu lepotu, znači veoma je to zdravo i dobro da naša deca, vaši unuci dođu ovde i iskažu svoj talenat. I kažem, da bi iskazali svoj talenat, znači mora postoji jedan klub koji funkcioniše i na taj način preko Radničkog odu negde u inostranstvo, kao što smo otišli i ja i Mijalković i Rade Manić i Živković i mnogi to. Vidio sam da i prošle sezone sam pratio Radnički Pirot, naročito mladince, dolazili su, igrali su u Beogradu, i vidim da Radnički Pirot zaista ima dobre talente, i prošle godine prvi tim se oslonio na te talente koji su preprošle godine igrali tu kvalitetnu ligu Srbije. Opet kažem, ja sam tu za bilo kakvu pomoć ako je potrebno, znači tu sam da pomognem Radničku na bilo koji način.